Održana je 15. redovna sednica Skupštine opštine Kučevo. Ovo je prva sednica sa modernizovanim vođenjem glasanja. Naime, za neki 4,4 miliona dinara koje smo dobili od nadležnih državnih institucija, naša skupštinska sala je digitalizowana i sada se elektronsko vođenje sednice, elektronsko glasanje sednice, radi se odmah izvod iz zapisnika u digitalnom obliku, audio zapisnik odmah je prebačen u digitalni. S druge strane, odbornici mogu da govore sa mesta, mogu da ustanu, da priđu govornici i da govore sa govornice. I mnogo je sad lakše, onako kako je to rečeno u sednici, sada smo se stvarno osavremenili i Skupština opštine Kučevo će biti mnogo ekspeditivnije u narednom periodu. Ono što je takođe bitno za ovu sednicu je da je pre početka sednice do mene stiglo obaveštenje predsednice odborničke grupe Aleksandar Vučić za našu decu, gospođe Violete Velimirović, da je odbornik Radiša Jovanović, koji je izabran sa izborne liste Vlaške stranke Most, prešao u odborničku grupu Aleksandar Vučić za našu decu, tako da ova odbornička grupa sada broji 23 člana. Koronavirus i dalje utiče na brojnost odbornika, te je zbog toga manji broj bio odsutan, ali ono što je važno je da se broj obolelih u opštini Kučevo smanjuje.